Vi ste radili ovde u kineskoj fabrici? Da. Kad ste radili? Pola decembar i ceo februar. Kako se zove firma? Ko beše? Mio Lingli, tako nešto. Milogor? Ne, to je druga firma. To je drugi. A tamo ima još jedna firma? Ima dve, tri. Dobro. Ima. I Tigar Lepilo ima. Da, šta su radili Kinezi ovde? Prerađivali zemlju, pravili talk, cink talk za Tigar, valjda. Za Tigar, za gumenu, gumensku industriju. Za Tigar, za gum, da. Za gumarsku industriju, sad ali je za Tigar. A odakle tu zemlju dovozili? Iz Albanije. Iz Albanije? Da. Dolazi u džambo vreće, pa se tu prerađuje. Ali nešto tehnologija zatajla i proizvod nikako da izađe kako treba. I za, a obećali su im 60.000 platu, dadošen ih po 20.000 i to je to. Koliko ste vremena radili? 2,5 meseca. 2,5 meseca za... Za 20. 25.000. A koliko je radnika bilo? Oko 80. I plus Kineza i oko 100 i nešto su bili. I tehnolozi i takvi. Pa su vas sve otpustili? Sve, da, sve. I pa Kineze i vas? Ne, Kinezi su ostali, ovi tehnolozi, ovi bravari. Pa šta se radi sad tamo? Pa sad nešto o remontu, da li će da je puste, to niko ne zna. Nešto oko... U tom kompleksu je bila još jedna fabrika... Dve fabrike, tri. Da. Znači Kinezi i još dve. Tigra Lepilo i ovaj Biogorli kakav je. I Evrohem. Evrohem, nemam pojma. Ne. I šta su radile, šta rade ove druge fabrike, ili rade ili ne rade? Tigar Lepilo valjda pakuju, ne znam. Dobro, Tigar Lepilo je nešto drugo. A ova treća? Pa nisam... Milogor, kako zove? Ne, nisam upoznat. A šta, vaši ovde meštani se žale, kažu da se pa osjeća neugodan miris? To zbog ovaj amonijak Kinezi što su, jer amonijak mora da stavi u zemlju da bi odvojio cink i ovo od zemlju. Amonijak ne može da se diše unutra. Mi smo pod masku radili. Ali eto, našli smo nešto tu blizu da radimo. A šta oni rade to pa amonijak koriste? Pa mora zbog da odvoji taj cink od zemlju. Valjda. Aha. Tako. A to se radilo, to su Kinezi radili? Kinezi, da. Dobro, ali vaši se ljudi žalili... Jel dolazile inspekcije? Pa dolazili. Za Bilogor je sprat posažali, dolazili su. Dolazili. I ovde su dolazili kod Kineze. Non stop. I? Pa nemam pojme, nismo u kontaktu. Nismo mi u kontaktu da znamo šta se radi. Pa ako budu nastavili da rade? A to je pitanje da će neko da dođe. Pošto su ispadli nefer. Nisu ništa platili. I teško da će naroda dođe više da radi. E sad se ne osjeća taj... Nema za sada, nisam primetio. Pa ne rade, ne može. Ne radi se, da. Znači, ako budu radili... Amonijak se osjeća 3,4 km. Da osjeća. U okolo. Smeta, guši. Pa normalno amonijak. U kuće? Pa i u kuće ako je vetrovi da koji... Mi otvaramo prozor još. Naročito tu blizu koji su. Osjeća se. Uopšte ne otvaramo prozor. Osjeća se mnogo. Pa jeste tužili Kineze za dugove? Ma neki tužili, neki. Ali nema ništa od toga. Badava su tužili. Niko još nije naplatio ništa. Pričao sam s ljudi. A kad ste radili? Koje vreme? Kad je to bilo? Pola decembar i pola i februar ceo. Prošle godine? Sad ove. Sad? Januar je sad 2020. Koja je druga? 2001. pola meseci ovamo. Pa da. I tako. I šta, da li imam rešenja da vas otpuštaju ili? Pa rešenja dobili smo. Kao da navodno trenutno oni otpuštaju, pa posle će da vide kako se. Pa su nekome prodavali to što ste radili? Neko je oterao, sad valjda nije i zadovoljan taj sa ti proizvodi i nešto se događa. I neće više? Pa tehnologija njim zatajila. Da. Dobro, ovo što ostane od proizvodnje, gde nestaje? Bacaju tu u krugu, posle ga teraju, ako ga teraju, ali vidim stoji ovamo još. U krug stoji. Tu stoji. Pored... Ovo su ga pokrili sa žicom, pa ga... Ovde blizu? Pa tu u krugu fabrike. A pa evo ga ovo. Pa eto ga tu. A šta je ovo? To su cisterne od sukoboju još. A da. Pa to smrdi odatle, od toga.
Sve smrdi. Pa sve. Sve smrdi. Sve smrdi. A to otpad od ovu zemlju što je... Što je i to? I to stoji sad tu tako? Tu tako stoji, ja. Belo, višta od belo sve. A koja je zgrada bila za Kineze? Ona velika tri. Ona je tamo ono tri. Ono tri što se vidi? Da, tako. A ovo je od suka? Od to lepila? Od sukoboju. A ovo je tigar lepilo tamo, iza. Ovo je tigar lepilo? Da. Znači, one tri tamo... Tamo su kineske, da. To su Kinezi? Da. A taj Milogor, šta je to? To je neko pretakanje nabdete, kve glupo. Da. A ovo je ta zemlja bacana tu? Ta je ta zemlja bela. E to smrdi, šta? Pa smrdi ga, da. Osjećate li? A to je u njihovom krugu? U njihovom krugu. Pa li inspekcija neka dolazila? Pa dolazili su. A? Ne jedan put, nego ne znam koliko puta. I? Ništa. Evo. Ne smetaju? Evo, to treba se istera negde. E, majko. To je Srbija.